Ta peticija još nije zvanično došla do nas, ali to nema veze. Dakle, mi smo od uvek apelovali na hidrocentralu Pirot da poštuje svoj režim rada i pridružit ćemo se toj vrsti peticije. Sa druge strane, to uopšte ne mora da prođe ni kroz gradsko veće, ni kroz gradsku skupštinu. To je jednostavno obaveza hidrocentrale. Sa druge strane, postoji vodoprivredni inspektor iz okruga. Neka konačno radi svoj posao. Dakle, ja nikad za evo 17 godina koliko sam gradonačelnik nisam video da taj vodoprivredni inspektor radi nešto korisno, da tako kažem, neću da ulazim u druge teme. Dakle, postoje inspektori koji treba da rade svoj posao, da li su vodoprivredni inspektori, zaštite životne sredine, da bi propisani režimi rada, bilo koje fabrike, pa i hidrocentrale Pirot, bili poštovani.